zapažati. Dobro, učesnik baš i nisam, učesnici su ovi što prave ovu sjajnu kobasicu, ja sam više gost i tako mi je mnogo bolje. Imam priliku da probam sve, da vidim kako funkcioniše, funkcioniše odlično, imam utisak da funkcioniše nego bolje nego prošle godine, uveli su neke novine vezano za takmičarski deo, mislim da je to potpuno u redu, jer generalno, ako se to žiriranje ne uradi u napred, nije baš merodavno. Ovako, studiozno, lepo, ovako i mislim da imamo pravo pobednika. Ovaj proizvod je postao zaista brend. Šta biste vi na neki način, kao čovjek od iskustva, savjetovali da ga što više ima na tržištu, da je dostupni, s obzirom na cenu njegovu? Pa sad, dostupnost je nešto čemu treba voditi računa.